Studentima Novosadskog univerziteta uručeni su sertifikati za uspešno obavljenu stručnu praksu u javnim i javno-komunalnim preduzećima. Prema rečima člana Gradskog veća za privredu, Novi Sad ima ogroman potencijal zbog velikog broja fakulteta, a cilj je da naši studenti steknu prva radna iskustva baš u Novom Sadu, a konkurs se nastavlja i ove godine. Uskoro će biti raspisan javni poziv za studente da se prijave na program. Mi ćemo razgovarati sa našim institucijama, upravama, sa javnim preduzećima, kao i prošle godine, da ih upoznamo sa tim programom, da oni u prilike već unapred opredele koji bi to bili mentori, koje su to njihove potrebe. Dakle, nakon tog javnog poziva i javne preduzeće uprave također navode koji su to prilike stručni kadri koji su im potrebni. Zaposleni u javnim i javno-komunalnim preduzećima su veoma zadovoljni teoretskim znanjem studenata i inicijativom koju su pokazali tokom usavršavanja, kaže prorektor za nastavu univerziteta. Ona dodaje da je za studente osim samog rada veoma važno i snalaženje u radnom okruženju. Ono što jeste kroz vežbe urađeno u nekom akademskom okruženju, sada treba proveriti jednostavno u praksi, znači na licu mesta, i to je nešto što je neprocenjivo zapravo za svakoga studenta, da prođe, da vidi, da pokuša da utiče i na svest poslodavaca pomalo i na te ljude sa kojima će se sresti, a ujedno da i vidi na koji način se snalazi u jednom timskom okruženju, kada više nije individua za sebe, nego mora sa drugima kroz kooperaciju da dođe do nekih rešenja. Znači, to ja smatram zaista vrednim. Iskustva studenata su različita, ali su oni uglavnom zahvalni na prilici koja im je pružena tokom ovog programa i na šansi da u toku studiranja budu deo nečega što ih čeka kada završe fakultet. Ovom praksom u komunalnom preduzeću, tačnije ja sam radila u javno-komunalnom preduzeću Parking Servis, sam ekstra vrlo zadovoljna, tačnije, zato što sam imala svu slobodu u radu, čak sam i pomagala upravljanju rizika, završila sam dva ispita upravo zahvaljujući toj praksi tamo. U ovom programu učestvovalo je 20 mentora i 25 studenata izabranih na javno raspisanom konkursu koji je bio objavljen na sajtovima Univerziteta, Univerzitetskog centra za razvoj karijere i savjetovanje i grada Novog Sada.